Kada dođemo na ovaj svet, ne možemo da biramo porodicu u kojoj ćemo formirati svoju ličnost. Ali možemo donekle da biramo ljude koji nas okružuju, a i oni su za nas neka vrsta porodice. Jedan deo moje porodice je moja zgrada. Ti ljudi su strašno zanimljivi. Gdje si komšo? Šta ima? Evo! Dobar dan, komšika, hvala. Izvolite, izvolite. Pa nema hvala, nego kafa neka. Dugujete mi. Komšika, jedan spratno zdjel. Bilo vam teško vi isiđi. Komšija, ne mogu je tako nepozvana. Ja čekam vaš poziv. A poziv? Evo sad ću da vas pozovem. Na koji beše? Na trojku? Na jao, komšija, pa nisam ja mislila na telefon, nego kod vas, kući. E, pa onda računajte da ste pozvani. A kad? Kad god vam odgovara. E, pa onda pijemo kafu. Prijetno! Doviđenja! O, komšika! Dobar dan. Izvolite, uđite, uđite. Dobar dan. Izvolite. Izvolite. Oprostite. Samo za čas. Iznenadili ste me, komšika. Prijatno. Kako kafu pijete? Slobodno možemo da pređemo na ti. Slatku. Kao ti što si? A koliko je to kašičica šećera? Puno. Ne valja toliko slatko za srce. A ti imaš problema sa srcem? Neki bi rekli da je to na žalost, a ja mislim da je na sreću. A ti si kardiolog, znaš, sa srcem. Šta osjećaš? Osjećam... Opet. Jevem ti mater da ti jevem mater. Ono pet je kućni red. I molim vas, tada, ne bušite. Od 2 do 5 je kućni red. I molim vas, tada, ne bušite. Tako je, bravo. Dobro, kuca, dođi. Dođi, kuco. Dođi. Pij, kuco, pij. Tako je, dobra kuca, da. Laj, laj. Dobra kuca, dobra. Piškićeš, piškićeš. Posle pet, da bome. Komšije, žene, ja pokušavamo da spavamo. Dobra kuca. Spavat ćete, komšija? Kao ja popodne što spavam. Tako znači? Tako. Dobro. Laku noć. Dođi, kucu.